I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo logaritamsku jednačinu 2x na logaritam od x plus 3x na minus logaritam od x daje jednako 5. Sad gledamo kroz rešavanje ove jednačine da otklanjamo sve ono što nam smeta. Za početak ovde, u ovoj celoj jednačini nam smeta ovde u eksponentu znak minus. Sve ovo prepisujemo i trudit ćemo se da taj minus nekako skinemo. Ako želimo da skinemo taj minus, onda će se desiti da će se ovde pojaviti recipročna veza. Znači, bit će plus 3 puta, pošto između trojke ovog x znak puta, i samo obrnemo ovo x. Znači, više neće biti x, nego će biti 1 kroz x, pošto recipročna vrednost od x je 1 kroz x, a gore se gubi minus i dobijamo da ostaje samo logaritam od x, da je jednako 5. Sklonili smo taj minus, ali je problem, sad javlja se razlomak. Ajmo da ukinemo taj razlomak. Taj razlomak može da se ukine tako što množimo sa x na logaritam x. Znači, množimo sve ove članove, bit će 2x logaritam x, pa pomnožimo sa ovim x logaritam x plus 3 puta 1 kroz x logaritam x puta x na logaritam x da je jednako 5 puta x na logaritam x. Ovu dvojku prepisujemo, x na logaritam x puta x na logaritam x, to je bukvalno kao da neko pitao koliko je a puta a, znači odgovore to je a na kvadrat, pošto su ova dva ista, još se množe, znači ovdje će biti ovo x na 2 logaritma od x, bukvalno x na kvadrat logaritam x. Zapisivat ćemo to ovako, plus, skraćemo ovde x logaritam x, x logaritam x, x logaritam x, svuda ostaju jedinici gore i dole, ostaje nam bukvalno sada pomnožimo 3 i 1, dobit će se 3, i to je jednako 5x na logaritam x. Sada ću to da prebacim sa leve strane, znači bit će minus 5x na logaritam od x, da je jednako 0. Sada ćemo da uvedemo smenu, pošto vidimo da ovde imamo neke stvari koje se ponavljaju, imamo x na logaritam x i stavit ćemo da je to t, što znači da će ovo x na 2 logaritam x biti t na kvadrat. Znači dobit ćemo 2, dvojku prepisujemo, ovo je t na kvadrat, sad ćemo prepisati ovaj član, znači bit će minus 5t plus trojka da je jednako 0. Dobili smo kvadratnu jednačinu, potrebno je da rešimo tu kvadratnu jednačinu. Ovde kod kvadratne jednačine a nam je 2, b je minus 5, c je plus 3 i kvadratna jednačina je po t, dakle bit će t1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. t1, 2 jednako minus b, to je minus minus 5 plus minus koren iz b na kvadrat je minus 5 na kvadrat minus 4 puta a nam je 2 puta c, c nam je plus 3 kroz 2a, a nam je 2, znači bit će 2 puta 2. T1, 2 je jednako, minus i minus 5, to je plus 5, znači bit će 5 plus minus koren iz minus 5 na kvadrat je 25 minus 4 puta 2, 8, 8 puta 3, 24 kroz 4. Znači T1, 2 će biti jednako 5 plus minus 25 minus 24 je 1, koren iz 1 je 1, pa kroz 4. I tu dobijamo dva rešenja. Prvo rešenje će biti kad uvrstimo znak minus, dakle bit će 5 minus 1 je 4, pa dobijemo četvorku gore i dole četvorku, može to da se krati, ostaje jedinica. Da, ajde, 4 kroz 4 je prvo rešenje, to je 1, a drugo rešenje sa znakom plus 5 plus 1 će biti 6, pa kroz 4, znači bit će 6 kroz 4. 6 kroz 4 može se skrati sa 2, i gore i dole dobijemo 3 polovine. Znači, mi smo dobili da je prvo rešenje t1 jednako 1, a drugo rešenje smo dobili da je 3 polovine. Sada želimo da vratimo smenu. Dakle, bacite pogled na ovu vašu smenu i sad samo je vraćate. Znači, prepisujemo to x na logaritam x jednako. Umesto ovog t napisat ćemo ovu vrednost za t1, znači napisat ćemo jedinicu. Prepisujemo to x
na logaritam od x da je jednako, kako možemo jedinicu da predstavimo kao x na neki stepen. Na bilo koji broj na nulti stepen je jednak 1, ili bilo koje, da kažemo, slovo na nulti stepen je jednako jedinici. Znači, x na nulti je nama 1. Pa ću ovde staviti umjesto ove jedinice da je x na nulti. Zašto sam stavio x na nulti? Pa zato što i ovde imam x u osnovi. Pa ćemo te dve osnove da skratimo. I bukvalno nam ostaje logaritam x sa leve strane, sa desne 0. Sada postavljam sebi pitanje, kako mogu i ovde da dobijem sa desne strane logaritam? Sa leve logaritam, ajde dobijemo i sa desne, da bismo mogli da ih skratimo. Postavljamo pitanje, logaritam kog broja je jednak nuli? A logaritam od jedinice za bilo koju osnovu je jednak nuli. Tako da ćemo ovde staviti da je to logaritam od jedinice. Skratimo logaritam i logaritam i dobijemo prvo rešenje ove naše jednačine da je x jednako 1. Ajmo da vidimo sa ovim drugim rešenjem. Šta ćemo? Isto vraćamo smenu, znači imamo x na logaritam od x da je jednako t. Umesto t pišemo ovo drugo rešenje 3 polovine. Vidimo šta ovde možemo da uradimo. Ovde možemo da logaritmujemo levu i desnu stranu. Pa ćemo dopisati, znači ovde sa leve strane logaritam i ovde sa leve logaritam. Znači bit će logaritam od x na logaritam x da je jednako logaritam od 3 polovine. Sad ovde dobijemo jednu zanimljivu situaciju. Vi znate po formulama, recimo kad imate neki logaritam od a na stepen b, da to što je gore u stepenu možete da izbacite ispred logaritma, da to bude b puta logaritam od a. To ćemo isto ovde da primenimo. Dakle, ovo ovde izbacujemo ispred i ono će se množiti sa ovim. Dakle, bit će logaritam x puta logaritam x da je jednako logaritmu od 3 polovine. Logaritam x puta logaritam x, to su dva neka ista koja se množe, kao da množimo a puta a. A puta a kad množimo dobije se a na kvadrat, a ovde kad množimo ove dva logaritma dobit će se logaritam na kvadrat od x da je jednako logaritmu od 3 polovine. A čemu je jednako samo logaritam od x? Pošto ću ovaj kvadrat da skinem, logaritam od x će biti jednako korenu iz logaritma od 3 polovine. Ovde želim da vas zaustavim zato što je ovo jedna od najčešćih grešaka koja ovde može da se pojavi, a to je da mi ovde imamo po znakom navoda neku kvadratnu jednačinu, zato što je ovde na kvadrat. I rešavanjem nje dobijete samo jedno rešenje, a mi znamo da kvadratna jednačina ima dva rešenja. Što znači da smo ovde izgubili jedno rešenje. Kad dođete do ovoga da je logaritam na kvadrat od x jednako nečemu, samo logaritam x jednako plus minus koren iz toga. Dakle, ne smemo da izgubimo još jedno rešenje, kvadratna jednačina ima dva rešenja. Da vidimo, sad nam je još ostalo da izgubimo ovaj logaritam ovde, znači da nam ostane samo x. Ideja je, pošto imamo logaritam, to je da kažemo logaritam koji ima osnovu 10. Znači mi ćemo primeniti suprotnu operaciju, podizat ćemo na osnovu 10, pa dižemo na nešto, znači ovde ćemo uvesti da imamo neke osnove desetke. Znači bit će 10 na logaritam x, da je jednako 10 na plus minus koren iz logaritam od 3 polovine. Ovde 10 koji logaritam možemo skratimo i ostaće nam da je x jednako 10 na plus minus koren iz logaritam od 3 polovine. Pri čemu smo ovde dobili dva rešenja, nećemo ih pisati da su x1, 2 zato što je ovde već x1, nego recimo napisat ćemo i x2, 3. I to su, da kažemo, drugo i treće rešenje ove naše logaritamske jednačine. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da zadatak nije bio težak. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal, uskoro se vidimo sa novim zadacima, pozdrav i sve najbolje!